što volim ove novinarke koje tako lako kleknu. Tu rečenicu izgovorio je tadašnji ministar odbrane Bratislav Gašić na preskonferenciji pre tačno 7 godina. Ista rečenica pokrenula je lavinu dešavanja u našoj zemlji. O tome su govorili svi. Elektronski mediji, štampani mediji, korisnici društvenih mreža, ali i opozicija. Istovremeno organizovani su i protesti pod nazivom Novinarke ne kleče, ali nekako u svemu tome izgubilo se najvažnije pitanje. Šta se zapravo dešava sa novinarkom kojoj je ta rečenica upućena? Ta rečenica je, nažalost, bila samo uvod u dugogodišnji mobing i zastrašivanja. A što je najgore od svega, većinu tih problema izazvale su koleginice, odnosno nadređene osobe sa televizija na kojima je ona tada radila. Ta novinarka ima ime i prezime. Ona se zove Zlatija Labović. U to vrijeme bila je dopisnica televizije B92, kao i televizije Prva. Danas radi na Novoj televiziji i posle 7 godina je odlučila da ispriča sve što se dešavalo neposredno nakon tog događaja, ali i u godinama koje su usledile i koje su dovele na kraju i do njenog otkaza. Zlatija, puno ti hvala što, pa pre svega hvala ti na poverenju koje si mi ukazala i hvala ti što si odlučila da govoriš o ovome. Prošlo je 7 godina od te nesrećne rečenice. Zašto ti je trebalo toliko da kažeš to je to, spremna sam da govorim o svemu što se dešavalo u tom periodu? Odnosno od tada pa do današnjeg dana. Pa prvo, mene niko nije ni pitao šta se događalo od decembra 2015. do današnjeg trenutka. Ono što su me pitali jeste da dam izjavu. Ja izjave ne dajem. Zato što nemam šta da kažem u izjavi od 30-45 sekundi, jer to nije priča. I uopšte ne želim da komentarišem postupke tadašnjeg ministra Gašića i njegove sadašnje funkcije gde je on u radnom telu za rodnu ravnopravnost. Mislim da i vrapci na grani znaju da li bi on trebalo da bude na toj funkciji ili ne bi trebalo da bude na toj funkciji. A ja nisam htela da pričam zato što me to jako frustriralo. Čak sam bila i besna jer mnogo volim da radim posao kojim se bavim. I nisam htela da za mene bude zalepljena neka vrsta etikete Zlatija Labović, novinarka koje je Gašić rekao što volim novinarke koje lako kleknu. Ali baš sam to htjela da te pitam. Sad svi vi kad krećete u posao novinara, mislim, to je mnogo važan posao i verujem da svako krene u taj posao sa nadom da će menjati svet, da će izveštavati o mnogo važnim stvarima, prosto da će ostaviti traga u svom poslu i u društvu u kom rade. I sad ti dolaziš nakon toliko dugo godina rada i tako bogate karijere do toga da si obeležena po toj jednoj seksističkoj rečenici. I kako sad ti to uopšte percipiraš? Kako ti to sažvaćaš? Kako tvoj organizam to stvari? Samo da se nastavim na ono što sam malo pre rekla. Ja tada nisam željela da pričam zato što su meni je bio bitni moj posao, ono čime se bavim. E sada mislim da ljudi daleko više znaju za mene. Od 2015. do 2018. godine ja sam trpela posledice toga što se je dogodilo u decembru 2015. toga što je izgovorio Gašić. I sada sa jednom, iz jedne potpuno drugačije i sa ove tolike vremenske distance, ja mogu da komentarišem stvari. Mnogo smirenije i mislim da mogu da... Je li trebalo 7 godina? Da se smiriš dovoljno da bi mogla onako sabrano da razgovaraš. Nije to samo smirenje. Nisam voljela da se eksponiram. Nisam želela uopšte da me povezuju i uvezuju u tu političku priču. I da me drugi koriste. Znači, da kada me pitaju da dam izjavu za Bratislava Gašića, ja sam tu videla samo vrstu koristi. Da, eto, on je rekao to meni, a zapravo se to nije pričao meni o tome šta se dogodilo, šta sam ja pretrpela, mislim, nego samo da prokomentarišem kakvi su mediji u to vreme bili, kakvi su mediji sada i
eto, da li utiče to na meni, šta ja mislim o tome što je on u radnom telu za rodnu ravnopravnost. Pa iza toga leži vrh, u stvari to je vrh ledenog. Jeste, i zato kažem, ne dajem izjave. Mislim, eto, ti si prvo koja me pitala zapravo šta se to dogodilo, mislim, koja je čula pravu priču. Da. Specifična je situacija da recimo ja 7 godina znam za taj skandal koji tako puno toga je pokrenuo, a da recimo ja koja pratim medije nekako nisam znala da si to ti. I mnogo drago što je to tako. Zato što mnogi i ne znaju. Znali su u to vreme, su znali ljudi, ja sam htjela da se na to zaboravi. I baš mi je drago što ni sada većina ne zna, nego to je neka novinarka dogodilo se nekoj novinarki. Ali zašto si htjela da se zaboravi? Zato što mi je bilo bitno da se zna za posao koji mi radimo, kojim se kolega i ja bavimo. Da to bude u prvom planu, a ne da u prvom planu da se moje ime i prezime lepi za taj događaj. E sada, pošto opet ponavljam se, ipak sam poznatija prvenstveno u narodu koji ja obožavam i s kojim obožavam da radim. I mislim da im ne samo kolega i ja, već svi mi koji se bavimo dopisničkim poslom pomažemo da se njihov glas jače čuje. Sada mogu da pričam, sada to ima jednu, pa sigurno veću težinu nego da sam pričala ranije. I još jedna vrlo bitna stvar. Onda sam ja morala da čuvam svoju, ja moram tako da se izrazim, zadnjicu, jer sam bila u nezavidnom položaju i zavisila sam od tog posla. Plaćala sam stanarinu, morala sam sama da čuvam ja svoje leđe, nima ko da me zaštiti. I još mi je to striktno rečeno da ne talasam, da vodim računa. Bio je čak i dogovor između mene i nadređenih da ne izlazim mnogo u medije, da ne dajem izjave, jer bi to bilo prvenstveno po mene kontraproduktivno, a i ja nisam htjela stvarno da se eksponiram. Ja sam imala taj i transfer blama i bilo mi sramota da izađe među ljudi, jer ljudi iz te neke znatiželje masiraju, onda te ispituju. Onda ima onih drugih komentara. Jedno vreme me zaista bilo sramota da idem među ljude. Jel, pa kako se to dogodilo? Pa jesi morala to da uradiš? I onda ti sad treba da objašnjavaš i opravdavaš se. Taman kada si došao do trenutka kada ti ne moraš više da objašnjavaš svoje postupke, da se opravdavaš, dogodi se tako nešto i ti onda moraš to odradiš. Ja sada govoriš o ovome što je po toj sili funkcije kao ministar policije došao i na mesto na koje je došao. Jeste. Da, pa... Jel misliš ti da je to šamar u lice ženama, konkretno taj događaj, što se on sada bavi na bilo koji način rodnom ravnopravnošću? Pa sigurno da jeste. Sigurno da jeste, jer je to i paradoksalno. S druge strane, ono što stoji iza te priče je još gore. E pa, hajde da se vratimo. Hajde ovako, dakle, 2015. godina, 6. decembar, ako se ne varam, dešava se taj moment gde si ti čučnula dole prosto da bi obezbedila svim snimateljima jasnu sliku ministra i dešava se rečenica koja se tada izgovorila. I šta se onda dešava sa tobom od tog trenutka? Kako si, kad si uopšte uhvatila moment i kada si uopšte shvatila kolike razmere to poprima? Ajde da se vratim na sam taj dan. Ja sam jedina novinarka koja je na tom trenu, a bilo nas je više, koja je kleknula kako bi oslobodila prostor svom snimatelju. Mi smo tada radili za prvu 92-ku paralelno. I kolegama iz RTS-a. Da ne bih dala mikrofon koleginicama, pošto to često radim, kada postavljam pitanje za jednu i drugu televiziju, ima dosta pitanja da se pretvara u intervju, onda maltretiram kolege i koleginice koje moraju po 20 minuta da drže mikrofon. Ja u trenutku odlučujem da se spustim, znači da kleknem, što nije prvi put, to se događalo i ranije, ali nailazi ministar Gašić, moj kolega snimatelj u tom trenutku sklanja koleginicu iz RTS-a koja mu je uletela u kadar, ne snima i ne registruje šta se događa. Čitav taj događaj je snimio kolega sa lokalne televizije iz Trstenika. Ja za to pojma nisam imala.
čak i kad je Gašić izgovorio to što je izgovorio, ja sam samo gledala u taj svoj blok, to jest blokčić na kome su bile ispisana pitanja koje sam ja morala da postavim, pošto je taj dan krenuo naopako od samog početka terena. Ja sam rekao, kad je postavio ta pitanje, samo gubi se odavde i bilo me sramota. Ja nisam umela da se snađem u toj situaciji, iako su meni moje kolege i prijatelji rekli, ti nisi ustala da odreaguješ drugačije jer umem da budem poprilično temperamentna. Tek kad smo mi krenuli kući, pričam za kolegu snimitelja i meni, ja sam rekla kolegi, jel ti čuš šta ona i meni reče? Kaže, ja nisam. Ja mu kažem, kaže, to što nisam registrao, kaže, ja sam sklanjao koleginicu koja radi za RTS. Ja dolazim kući, uključujem grejalicu, klimu, još sam u jakni, smrzavam se. I sad znam ko je bio dežurni urednik tog dana. Rekao, ja, ma ne mogu sad da mi javljam šta se dogodilo. Sutra ćemo da pričamo o tome. 10 sati uveče, 10:30, meni mobilni telefon samo pljušti od poruka. Ja otvaram laptop. Kad sam ja videla šta su tabloidi objavili... Šta su tabloidi u tom trenutku objavili? To je onaj snimak koji je izašao, gde on meni kaže, volim novinarke koje lako kleknu, tekst ispisan šta se dogodilo na terenu u Trsteniku. Ja počinjem da se gubim. Znači, to je za mene teritorija apsolutno nepoznata. Ne, nepoznata situacija. Nikad mi se ništa slično nije dogodilo. Onda kolege šalju poruke, zovu rođaci. Ja pojma nemam šta se događa. Onda me zovu urednici sa televizije, pojedini, koji kažu zašto nam nisi javila? Da si javila pa da mi odreagujemo, bilo bi sve drugačije. Kako bi odreagovali uopšte pa bi bilo sve drugačije? Mogli bi da me zaštite u smislu da preduprede čitav taj događaj, da izađu možda sa nekim saopštenjem. To je sad moja pretpostavka. Meni su oni rekli da ja, 92-ka do duše, da ja izađem sa sopstvenom izjavom u kojoj bih rekla šta se sve dogodilo i da objasnimo tu čitavu situaciju. 92-ka jeste stala posle javno sa saopštenjem u kojem je osudila tako ponašanje ministra Gašića. Dakle, mnogo ljudi je tebe pozivalo, mnogo ljudi je tebe preispitivalo tvoju reakciju, odnosno to klečanje na patosu. Da li su istovremeno, da li si primetila u medijima da se vrši istovremeno pritisak i na njega jednak, da objasni on šta je mislio, ili si imala možda utisak da više zivkaju tebe da te pitaju zašto nego njega? Sad ovo što si postavila to pitanje, Gašić je te iste večeri, posle 11 sati uveče, mene i pozvao jednom. Pokušao je da nešto da kaže, pa se prekinula veza, da bi posle ponovo pozvao i izvinjavao se više puta. I vidim da mu je bilo izuzetno neprijatno. Ja sam samo rekla, ministre, mislim da ovo stvarno nema smisla, jer ste vi više puta dolazili kod nas u Kragujevac. Čak i kolegi imaju fotografije sa takvih terena, gde mi novinari klečimo dok su snimatelji iznad nas, jer je teren bio takav da smo mi morali da se spustimo kako bismo omogućili kolegama snimateljima da imaju dobar kadar i šta vam bi da to izgovorite. Da kaže šta mu bi? Da nije namerno. Prosto da to nije namerno, niti on mislio na način na koji to sad tumače medija. Nisam znala stvarno šta dalje da mu kažem. Ali vi ste tu negde tokom tog razgovora nekako, ajde da kažemo, izgledili možda... Mislim, nije tu bilo šta da se izgledaš, si prihvatila njegovo izvinjenje. Nije imalo šta da se izgledi. Da, ajde da kažemo da sam ja prihvatila izvinjenje, on se izvinio i na tome je ostalo. Ja sam rekla da zaista nema smisla, da to nije, da ipak ta izjava zvuči, jeste seksistički, da to sebi nije smeo da dozvoli kao neko ko je na takvoj funkciji. A u kom trenutku je javno objavio svoje izvinjenje nakon poziva upućenog tebi? Ja se ne sjećam da je on javno objavio izvinjenje. Više je tadašnji i sadašnji predsjednik Aleksandar Vučić pričao o tome. I tada bio premijer, ako se ne varam. To je bilo 2015.
Tako je, možda ja sad brkam, jeste. Mnogo se mešaju te funkcije, ne može niko jeste. Više da uhvati ovaj, kako se to sve... Tačno. Da. U kom trenutku ti počinješ da dobiješ nekakve neprijatne pozive sa posla i kako su uopšte ti si radila za 92-ku pre svega, a onda u trenutku kada su se te dve televizije prodale, počela si da radiš i za prvu, je li tako? Jeste. Te dve televizije su se spojile septembra 2015. Kolegi i ja smo već tada radili za 92-ku, spajaju se prva i 92-ka i u decembru se događa ovo sa Gašićem. Naravno, situacija na obe te dve televizije se menja jer je došla jedna druga politička struja, mora drugačije da se radi, po tim se podrazumeva da urednici pažljivo biraju šta će da ide u etara, ja padam u vrstu nemilosti. Da li si do tog trenutka bila slobodna da radiš svoje reportaže do tog spajanja te dve televizije, do same prodaje? Da li si imala slobodu da obavljaš svoj posao neometano? Yes. Bez cenzure, bez toga tako, da vodiš računa o tome šta ćeš da izgovoriš, koga ćeš da pitaš. I radile su se reportaže koje su i životne priče, koje su informativne političke priče od javnog interesa. To se sve nekako menja 2016. Sve to išlo gradacijski. 2016. Već mi je i u jednom trenutku mi je tada eksplicitno rečeno da se manem političkih priča. Ja kažem, ja ne radim političke priče, radim priče koje su od javnog interesa, ono što zanima narod, gde odlazi novac iz njihovog džepa. Tu su urednici bili u nemilosti jer njih su pozivali sa vrha vlasti. Urednike konkretno? Jeste. Da im kažu šta treba, to jest ne šta treba da se radi, nego da jednostavno to ne sme tako da ide u etar. I ta situacija se pogoršava od decembra 2015. U mom slučaju se pogoršava se moja pozicija na poslu. Pošto je se zadatak dopisnika da on predlaže, ne čeka da mu urednici kažu. Naravno da i oni traže priče, ali ne sedi i ne čeka da mu se kaže šta da radi, već je naš zadatak da mi predlažemo teme. Ja predlažem teme, insistiram na terenima i da radim i da prosto taj novac koji dobijam, to jest dobijam, koji zarađujem, opravdam, meni se te teme ne prihvataju. Znači, onemogućava mi se da radim. Onda mi se onemogućava i da dobijam novac tako što taj isti novac, dogovoreni iznos novca, mi kasni mjesec dana, znači faktura se ne potpisuje. Ja počinjem da se bunim. To je, dakle, posle te nesrećne rečenice. Jeste, Gašićeve. To situacija je posle sve gore i gore jer to prolazi jedan mesec, drugi mesec, treći, četvrti. Tebi svakog meseca, to je kasni novac, znači po mesec dana. Imam i kolegu koji je u tom trenutku imao porodicu, malo dete, mene grize savest, ja se osjećam loše. Jer to se sve događa zbog mene, jer mene su neposredno kažnjavali zbog toga što se dogodilo sa Gašićem. A kako si uopšte shvatila da je to zbog toga? Sad da neko može da kaže, pa možda prosto prodala se televizija pa počelo nekako potpuno drugačije, pa ljudi imaju kasne pare, eto, dešava se. Kako si znala da je to upućeno direktno i samo na tebe? Drugi nisu imali te probleme. Nisu imali tih problema, a i... Meni je jedan od zaposlenih tamo rekao da ne talasam i da jesam u nemilosti jer faktura, ne žele da potpišu fakturu. Tadašnje rukovodstvo prosto nije želeo da potpiše fakturu i eksplicitno mi je rečeno da moraju da podmetnu fakturu da bi bila i da se dovijaju na svakojake načine da bi faktura bila potpisana kako bi nama novac bio uplaćen. A na koji način, spomenula si malo pre, rekli su mi u jednom trenutku, zaboravi na te političke teme.
U kom trenutku se to uopšte dešava i da li su to urednici koji su radili i ranije kada je televizija, ta, odnosno dve televizije kada su bile u tuđem vlasništvu ili su to ti promenjeni neki novo pridošli ljudi? To je u promenjenim uslovima. To je rečeno, to su mi rekli urednici koji su imali izuzetan kredibilitet i autoritet, ali oni su počeli već da pucaju po šavovima jer je na njih vršen pritisak. Dakle, ti uradiš priču, a tvoj urednik dobije packe. I u jednom trenutku prestaju da se bore. Da li su se borili uopšte? Pa ti urednici su otišli. Otišli su. Ili su... ili mi je na suptilan način rečeno da moraju da odu ili im je dat otkaz, ali otišli su. Ljudi su počeli da odlaze, naročito sa 92-ki. Ali pre toga su ono, stigli da ti kažu, molim te, prestani, ono, muka nam je od svega što se dešava. Nemoj samo više da radiš te priče. Onda je nastao jedan trend gde smo radili priče, to su videoprilozi, o temama... zagađenje okoline, ekologije, to je bilo tada navodno jako gledano. Pa onda to je bio jedan trend, talas čitav, jedan vremenski period. Da bismo se posle bavili pričama, opet to je sad drugi trend, drugi talas priča, na tome se potenciralo da radimo priče o ljudima koji su se odlučili da ostanu kod nas u zemlji. Znači da ne idu vani, da li su to zdravstveni radnici, da li su to mladi ljudi koji su ipak rešili da privrede, da privrede i da doprinesu svojoj zemlji. Znači lepša strana postojanja je odjednom krenula. I onda su u medijima plasira jedna potpuno drugačija slika. Tako se izbjegavalo, mislim, tako smo mi zapravo bili ograničeni. Ako se radi informativa, tu već imamo muke, jer mi nemamo prava, mislim kao novinari, to svi znamo, ne mogu ja da dajem svoje mišljenje, da izvodim zaključke, a opet moraš da se dovijaš kako da ti sad cenzor majstori ne iseku nešto iz tog priloga, da to bude jedna celina. Onda ti se sagovornikom igraš njegovom izjavom i nekako mu pomogneš da on lepo ispriča svoju priču, da upakuje, da ljudi koji, to je gledaoci, koji gledaju tu priču, shvate zapravo što je njegov problem. Jeste. To sada govoriš o ljudima koji imaju neki problem koji je vezan za neke institucije državne. Yes. A šta se dešava u slučaju kada razgovaraš sa nekim ko je taj problem? Kako onda postaviš pitanje? Šta onda pitaš? Jel dobiješ ta pitanja? Jel si primorana da ih pošalješ nekom PR-u? Ne, nismo. Ili prosto zna se šta se sme, šta se ne sme? Pa mi smo svi znali, sad kad pričamo, opet ja kažem, mi mislim na dopisnike, na reportere koji rade za centralu, to je za beogradski medij. Ako radimo priču koja je politička, ako su tu opozicija i pozicija. Imam jedan čak i konkretan primer Smedereva. Imam gradonačelnicu, tadašnju Smedereva, i imam opoziciju. Ja se izuzetno trudim da pravim taj dvougao gde opozicija i pozicija faktički pitaju i odgovaraju jedno drugom, ali da imaju isti vremenski prostor. Ni sekundu više, ni sekundu manje. Ali padam u problem kada meni iz tog trećeg dela, gde je taj treći deo tog dvougla, izbace mi opoziciju. Onda ja ispadam neprofesionalno. I to radi uredništvo? Jeste i ja im kažem bolje da to nismo emitovali, da to nismo pustili, nego što je otišlo u eter. Ipak se ja potpisujem ispod toga. To se nije dogodilo samo jednom. Imali smo slučaj sa jednom pričom gde smo imali isto zvaničnika lokalne samouprave Šumadijske gde je bilo priča vrlo pažljivo urađena, isto prisutna opozicija i pozicija i to na kraju nije išlo. Nisu mogli ni u mom tekstu jednu zapetu da nađu da fali, ali i on imao veliki utjecaj na političku struju i taj prilog nije otišao u eter.
Da se vratimo na taj trenutak kada shvataš da dolaziš zapravo u nemilost nadređenih osoba. Mi sad nećemo ovdje imenovati. Pre ovog razgovora dogovorile smo se da je nekako pravno najbolje za tebe, nažalost, da ne iznosimo nikakva imena i da za to nije trenutak. Onaj ko prati medije i zna generalno šta se dešava, znaće jako dobro koji su to ljudi, ali nekako izbjegavamo te pravne posljedice. Ko su ljudi, na kojim pozicijama su zapravo bili ljudi koji su naložili da se ti tretiraš potpuno drugačije nakon te određene rečenice? Verujem da to nije dolazilo direktno od urednika, nego nekog koji je iznad toga. Odakle uopšte misliš da je dolazila naredba da se ti staviš u neku vrstu nemilosti? Ne znam da li je uopšte postala naredba da se tadašnjem rukovodstvu naloži kako da se ponaša prema meni. Moj utisak, ako mogu da kažem, čak sam i ubeđena da su oni sebi dali zadatak da to rade. Zarad možda prikupljanja nekih poena kod vlasti. Dakle, stranke. To je, nije mi to delovalo da je sad Gašić rekao, sada zbog toga što je ona uradila, vi ćete sad da njoj raditi to i to. Zbog toga što je ona uradila, shvataš ti kakve mi reči ovdje biramo? Ti ništa nisi uradila, ti si obezbedila kadar dobar snimateljima koji su bili tu. Ali ajde, vratit ćemo se posle još na tu vrstu sramote o kojoj si govorila. Da li misliš da ti ljudi, mislim ovo je čisto mišljenje, rade to zbog opstanka? Da li bi neko ugrozio njihov opstanak na poslu da se nisu ponašali tako prema tebi ili jednostavno zbog napretka? Možda zbog ovog drugog, zbog napretka, a s druge strane mislim da mi to ne možemo da shvatimo. Mi koji nismo ne možemo da percipiramo takvu vrstu psihologije. To su ljudi, takva vrsta karaktera koja radi u medijima i ponaša se tako prema svojim urednicima, novinarima, reporterima, dopisnicima. On nije tu zato što voli da radi taj posao. On je tu da izvršava zadatak. Tako da ja mislim da je rukovodstvo dalo sam sebi zadatak da se tako ponaša. Ne znam da li možda da se osjeća moćnije ili da prikuplja opet te političke poene, s obzirom da je opet u toj vladajućoj strukturi pripada i podržava vladajuću struju. Pa, da se vratim na onaj trenutak, znači meni se ne odobravaju predlozi, znači ne mogu da odem na teren i da radim. Pošto sam bila jako uporna, onda mi se odobre tereni, ja odem, snimim, uradim, ali se ne emituju. Sreća dve televizije, pa sad, pošto jedna televizija ne pusti, druga to emituje, ali to su tolika natezanja, vrlo je mukotrpno. Novac kasni mjesec dana, mi smo dočekali leto 2016. Ja više ne mogu finansijski da izdržim da ti svaki put, svaki mjesec ti misliš naredne nedelje će novac, naredne nedelje će novac. Na mene se to odražava, mislim, to je vrlo stresogeno. Imala sam problema sa krvarenjem, učestvenim krvarenjem iz nosa, pogotovo kada mi pričaju da se smirim i da ne telasam. A ko ti sve govori? Ko ti je takve poruke upućivao sve? To su bile dobronamerne poruke da ne telasam. Kolegi koji je rekao da fakture, oni ne žele da potpišu fakture jer bukvalno mora da podmetne tu fakturu. Na kvaru, da. Čušne da bi ti dobila novac. Jeste. Još su to onda, jao, pa nemoj tako da reaguješ, pa ipak ovo nije loš novac koji ti dobijaš, to je kad sad pogledaš kako drugi zarađuju, jao, mislim se, mene ne zanimaju drugi kako drugi zarađuju, jer smo mi tražili i taj flash da imamo net, jer mi smo jako često na terenu, nemamo neke osnovne uslove, jurimo po terenu Wi-Fi, dovijamo se sa našeg hotspota da šaljemo materijal. To da bi neko video kako dopisnik radi, koliko radi, on mora da bude stalno, barem minimum mjesec do dva mjeseca sa nama na terenu. Oni to odavno
situacija sa uredništvom da kao da nemaju dodira sa stvarnošću. Oni moraju da imaju potpuno poverenja u svog dopisnika. I on, onako je baš kao što mu mi kažemo, jer mi gledamo u srž života. Ako mogu samo ovde da dodam, mogu da poredim dopisnike sa ljudima sa sela, sa seljacima, koji žive od svojih ruku. Znači, oni proizvode i zavise od vremenskih uslova i od toga da li će oni koji otkupljuju da im nametnu sada malo nešto manju cenu ili veću cenu. E, to isto radi i nama. Ali Zlatija, ajde, možda ćemo onda dobiti odgovor ovde na dva pitanja. Zašto u tom trenutku ti ne kažeš dosta? Zašto ne kažeš ja ovo više neću? Ja ću da odem u neku drugu redakciju. Zašto seljak ujedno ne kaže dosta? Ja ovako, ja neću maline da prodam za 2 dinara, košta me više. Ili ti u tom trenutku mene ovo košta i živaca i života i zdravlja i svega. Ono, ja neću više. Zašto to ne radite? Ja sam se upinjala da nađem drugi posao, ali mi nije mi polazilo za rukom. To je jedino što znam da radim. I tu sam se negde zaglavila. E, onda dolazi drugi trenutak. Ja sam već 2017. počela da imam ozbiljne probleme sa kičmom. Ukočim se, ne mogu da funkcionišem po nedelju do dve. Krajem 2017. sam imala ozbiljne probleme, već kreće 2018. Opet ista situacija. Prošla sam reha centar, sve moguće terapije. Ja se ponovo ukočim, tada su bili vanredni izbori u Aranđelovcu, znači pričamo o 2018. godini, i ja javljam uredništvu da ne mogu da idem na teren. I reakcija je bila, pa šta ja sada radim? A ja onako u šoku rekao, ali ja ne mogu, gotovo je, već počela sam da se krivim, ne mogu ni da hodam. Na kraju otišao moj kolega, snimatelj sam, pomogle su mu koleginice na tom terenu. Ja onda prolazim sledeće. Pomaže mi doktor iz kliničkog centra Kragujevac, tadašnji zapravo direktor, i mi objašnjavam da sam prošla jednu turu Golgote sa mojom kičmom, da više ne znam šta se događa. Magnetna rezonanca, rezultati pokazuju da ja moram da idem na operaciju kičme. Ja to saopštavam svom uredništvu i rukovodstvu obe televizije. Zakazana je operacija kičme za april 2018. Kolega snimatelja, odlazimo za Beograd da se dogovorimo sa rukovodstvom šta ćemo dalje, mislim, kako ćemo posle da funkcionišemo. Kažem, ajte, dajte mi samo bar 2-3 meseca dok se ja oporavim, mora da se obavi ta operacija, pa kućni oporavak, pa oporavak to jest da odlazim na to banjsko lečenje. Gde mi već i kolega i ja uviđamo da cela ta priča neće da se završi dobro po nas, da ćemo da ostanemo bez posla. Jer mi smo se dogovorili da se nama, to je samo meni, su izašli u susret, kolegu su skratili za novac, da mi isplate, ako se ne varam, maj i jun, i nekako je ostalo u vazduhu da visi. Niko nije tu sad jasno rekao, posle toga mi nećemo da vas angažujemo. Nego to, eto, visi negde. Prosto se znalo, sve te, to je 2 godine kasnije znali. Mi smo to znali, kolega Petar i ja izlazimo vani iz upravne zgrade i meni kolega kaže, oni će nas da otkače. Rekao, pa naravno da hoće. Mislim, to je bilo evidentno. Ja odlazim na operaciju kičme, oni naravno, čak je bio i sporno da mi isplate taj jedan mesec. Ja sam rekao, ne, vi ste obećali da ćete da mi isplatite. Kad kažemo obećali, izvini Zlatija, u kakvom si ti bila radnom odnosu u pravnom smislu? Stalno zaposlena, kakve već postoje sve modeli zaposlenja? Kako je tvoje zaposlenje? Kakve si ti pravne mogućnosti uopšte imala u tom trenutku da kao idem na bolovanje, radim ovde već koliko, 5 godina? Nisam imala nikakvih mogućnosti. Ja nisam postojala kod njih kao zaposleni. Nisam bila nigde evidentirana kao zaposlena na televiziji. Znači, ti si dobijala novac na crno? Faktički rečeno, da. Pa, da li znaš koliko još, mislim, mnogo je teško da se novinar zaštiti ukoliko uopšte pravno i ne postoji u nekom
sistemu? Koliko vas je u tom trenutku uopšte radilo na taj način kao radimo svi na crno i kad nam se recimo dođe do toga da imamo operaciju kičme, mi nemamo ni osiguranje zdravstveno, ni mogućnost da uzmemo neko bolovanje ili bilo šta slično. To je već koja godina? Peta tvog zaposlenja na njihovoj televiziji? To je treća. Mislim, pričam sad o tom spajanju. Od kad se prodala televizija. Dve televizije, da bome. To je zapravo neka siva zona. Oni su bili pravno pokriveni, ali mi smo pristali na to jer mi nismo jedina ekipa koja nije bila u situaciji da ima svoju agenciju, da otvori svoju agenciju za produkciju, na šta mediji insistiraju godinama unazad, da mi sami sebe prijavimo i da tako funkcionišemo, zato što svako ima neka svoje opterećenje, plaćanje stanarina, dažbina, alimentacije. Prosto niste plaćeni dovoljno da biste plaćali i sebi osiguranje i doprinose. Nismo ni ispregovarali za nešto veći iznos novca, to tek shvatiš kasnije. Da je zapravo trebalo da se dogovorimo za veći iznos novca, da bismo mogli sve to da pokrijemo. Neto, bruto. Uvek da na zemlju neko neto, bruto. Da, su malo tada bili nevešti i onda tako da i mi preuzimamo deo odgovornosti. Prosto smo pristali na to, a jednostavno tu se boriš za neki... Koliko ljudi pristane? Jel znaš koliko novinara pristane da je u sivoj zoni kako poslodavac ne bi isplatio veći porez? Ne znam koliki je broj bio tada. To je, sada je već izmenjena situacija. Nego znam da su sada kolege u drugačijoj poziciji da imaju svoje agencije za produkciju i to jako lepo funkcioniše. A tada znam da je bilo sličnih slučajeva poput kolege i mene, ali ne znam sad broj da ti kažem. Broju. Odmah nakon tog dešavanja pokrenuti su protesti. To je bila ogromna stvar, kažu, za medijske radnike, za novinare, pod sloganom novinari ne kleče. Oni su se održavali, pa evo sad koliko mogu da shvatim, istovremeno kada i svi ostali problemi koje si zapravo ti preživljavala. S jedne strane imamo ogromne proteste, sa druge strane imamo tebe koji ti protesti pa i ne pomažu baš u tom trenutku, jel? Pa ne pomažu. Kolege su imala najbolje namere, ali nisam mogla da se bavim njima. Pojavila sam se na jednom od tih protesta kod mene u Kragujevcu i tu sam dala neku izjavu, ali to je, ja sam bila, ne mogu da kažem, bila sam pogubljena ili poluprisutna. Imala sam mnogo veće brige na pameti od toga. Koliko god to sad možda zvučilo nezahvalno, mislim, kolege su, eto, to je bila prilika da oni iskažu svoje mišljenje i da ukažu na to koliko su novinari u nezavidnom položaju. Naravno da je tu bilo i onih struje koji su možda, eto, malo hteli da se oni eksponiraju, da to iskoriste u neku svoju svrhu i slično. Ja se nešto u tim protestima nisam našla. Ovde moram da kažem da su mi izuzetno nervirale kolege koje su mi sugerisale da bi to trebalo da iskoristim za samopromociju, da bi neko drugi na mom mestu iskoristio za dobar self-marketing. Mene to tada užasavalo. Mislim, za koji self-marketing, čoveče? Moj marketing je moj posao. To ono, vraćamo se sad na početak. Volila bih da se priča o ljudima koje smo mi snimali i onome što radimo, a ne da koristim tu situaciju za... Ne znam kako sam mogla da se koristim. Čak je mom bratu neko rekao da je čuo kako sam ja dobila zbog toga da bih ćutala dva stana od ministra Gašića. Kako ti je grejanje? Ja rekao, trebalo je da kažem, ovog dva, tri stana sam dobila, mislim. A čekaj, odakle uopšte ideja da pomaže to što ti ćutiš Gašiću? Je li to njemu pomagalo što si ti ćutala? Pa ja ne znam, možda bi to mogli da pitamo njega. Možda imao sreće sa mnom, možda bi neko drugi stvarno to drugačije iskoristio, provlačio ga kroz medije i tako dalje. Jer na taj teren nije trebalo da idemo kolega i ja u Trstenik. To nije naša teritorija. To je trebalo da dođe druga ekipa. Tako da, eto, možda je bio... Rekla si da je naopako sve to nekako... To je sve naopako. Nisu svi novinari bili složni za proteste. Bilo je mnogo kredibilnih novinara koji su govorili u potpunosti suprotne stvari. Recimo, Brankica Stanković je rekla novinari kleče.
čemu pričamo. Mi novinari zaista kleče. Vukašin Obradović, predsjednik NUNS-a, rekao je novinari ne kleče kada se nađu ispred zgrade vlade Srbije u 7 uveče, kada nema nikoga, ali da se tako ne ponašaju u svojim redakcijama. Takođe imamo izjavu i kolumniste Draže Petrovića. Kaže, ovo sve više liči na neku tradicionalnu manifestaciju, ali kao i sve manifestacije, ona služi za zabavu, a nema nekih efekata. Da li si ti mogla da uvidiš neke efekte u tom periodu i nakon toga, svih narednih godina, od tih protesta konkretno? Bilo da je za tebe ili za novinarsku profesiju generalno? Pa ne, nisam. Nažalost, nisam. Nisam jer ovo što se meni događalo, pošto sam ja bila saplita na poslu, znači to je išlo od samog rukovodstva televizija. Takav model ponašanja su preuzeli i urednici. Kako? Niko meni ništa nije pričao, nego vidim da prosto meni priče nisu odobravane. To je tako prećutno. Pa ignorisanje je vid mobinga. Ignorisanje, tako je. Prosto ignorisanje. Da bi u nekom trenutku posle 9-10 meseci uredništvo počelo da se javlja, da mi traži priče naprasno i da pohvaljuje naše reportaže. I ja sam rekao, Bože, šta je sad ovo? Mislim, sad mi nije jasno ništa. Da bih ja shvatila da je jedan deo rukovodstva u tom trenutku nije bio prisutan, se ovaj deo uredništva malo osmelio zapravo da, eto, oslobodio da mi kaže, jao, daj nam tu i tu priču, jao, kako si dobro uradila ovu reportažu, mnogo je zanimljiva, ajde da uradiš još neku priču ili vidi ovo. Jer ja sam mislila da uđeš u neki začarani krug gde se igraju sa tobom. Više ne možeš ni da predvidiš situaciju jer ti niko ne kaže šta se zapravo tačno događa. Jedino isto što mi je rečeno opet jako dobronamerno da se ne trudim da shvatim psihologiju pojedinaca jer ona ne može da bude shvaćena. Jer je vrlo komplikovana i kompleksna, jer se radi zarad nekih ciljeva koji ni njima tamo nisu jasni. Čak mi je i rečeno isto pred odlazak jedne koleginice koja je rekla da više ne može da izdrži tamo, samo da ti javim da sam ja na tankom ledu, više ne mogu da se borim. Čak i ovde izrečeno nama da si ti to namerno uradila, da sam ja klekno to uradila i isprovocirala ministra Gašića, a isto ovde moramo da spomenemo i taj trenutak kada jedan naprednjak iz Kruševca pozvao konferenciju za novinare i napisao jedno saopštenje gde on objašnjava do detalja šta sam i kako sam i zbog čega sam ja to uradila. Tako da je sumanuto da je to neko iz rukovodstva isto kaže. Onda se vraćamo na onaj stid. Toliko si puta rekla da na samom to početku bilo te sramota. Bilo nekako... Pa neprijatno je. Neprijatnosti, ali si koristila mnogo često reč sramota. I sada ovdje kada je bilo koja žena na bilo koji način napadnuta ili kada je priređena bilo kakva vrsta neprijatnosti, uvek se traži to šta je ona uradila, pa zašto je ona klekla, pa šta se ovdje, pa dalje nosila suknju, dalje je išla u pomrčinu, mrak i sve ostalo. I tim povodom želim da pročitam i ovo saopštenje koje je meni poprilično onako bilo nadrealno kada sam, opet koristim reč nadrealno, mnogo je nadrealnog. Kada sam istraživala sve to što se dešavalo tada, naime, oni su izbacili zvanično obaveštenje vladajuće stranke, jedan deo zvuči ovako. Zašto niko ne kaže da je Gđa. Labović tako zauzela stav da su se i neke njene kolege zapitale šta ova radi? Pogledajte na snimku koliko je samo slobodnog prostora imala. Ona nije direktno isprovocirala ministra, naravno, ali voljeli bi da znamo kako se naziva takav stav u žurnalistici. Kako biste se vi osjećali da neko bude u tom položaju prema vama dok gledate pravo u kamere na otvorenom? Da li si ikad preispisala i pored ovako puno signala i direktnih upućenih rečenica tebi, jel si ikad pomislila, Bože, šta mi je što sam... Da li si ikada imala taj osjećaj da kao si kriva?
Jel su uspeli u nekom momentu da te ubede da si ti ta koja je? Ne, ne, ne. Ne smatram da sam kriva. Mene sam bilo, mislim, kada kažem sramota, bilo mi je neprijatno što je to izrečeno. To je transfer blama. Pa da. Ali mislim da je dobro što nisam reagovala, što sam ćutala, nisam davala nikakve izjave, nisam pravila buru ili, da to kažem u rečima, tadašnjeg rukovodstva nisam talasala. Jel? Često se koristi taj termin, talasala. Nisam dizala prašinu. To je. Ali zbog to saopštenje koje si ti sada pročitala, ja kad sam ga videla, odmah sam ga print screenovala. Vrlo brzo je nestalo sa interneta, sa sajta. Neko je tamo rekao, ej, ovo nije normalno da pišemo. I zbog njega meni je više iznerviralo to nego sama izjava, mislim izjava, rečanica ministra Gašića. Onda sam počela da idem kod psihijatra jer ja jesam bila pod velikim stresom da kako bih mogla da pokrenem da li je sad to krivična prijava ili da se dokaže da sam ja pretrpela jednu stresogenu situaciju. Da bih u jednom trenutku digla ruke od svega toga, rekao, o Bože, ne mogu da gubim vreme, hoću da radim posao i da živim svoj život i da ako može samo na ovo da se nekako zaboravi, da me niko više ne pita za tu glupost koja se dogodila. U istom saopštenju je pisala i ova rečenica. Reporteri mnogo vremena provode sa raznim političarima, naročito sa onima na vlasti. Prirodno se javlja veza, možemo to nazvati prijateljstvo ili jednostavno poznanstvo koje nam daje za pravo da se šalimo u neformalnoj komunikaciji. Dakle, ovo je kraj citata i doslovce je prepisano. Kakvi su uopšte ti neformalni razgovori koje imaju reporteri, novinari sa vladajućom strankom kada nekome može biti opušteno da izgovori takvu jednu rečenicu koja aludira na seksualne radnje? Pitanje sa kojim reporterima, odakle? Ako pričamo o dopisnicima, dopisnici uopšte nemaju neformalan odnos sa... A ko ima neformalan odnos u toj meri? Možda oni, pretpostavljam, kolege koje su u centrali, znači ovde u Beogradu, koji prate zvaničnike kada oni izveštavaju, kada su neki događaji, koji prate sednice. Kada neko od visokih političara imenuje novinara, to je već signal da oni imaju neku neformalnu komunikaciju. Mi dopisnici potpuno drugačije radimo i sa našim lokalnim čelnicima, to je čelnicima lokalne samouprave, trudimo se da imamo, ja mogu sad iz tog ugla da pričam, trudimo se da imamo jako dobar odnos sa lokalnom samoupravom, ja sam prvenstveno iz tog mesta. I moramo da balansiramo. Šta znači balansiranje? Da ne možeš samo da kudiš lokalnu vlast, već i ono što je dobro urađeno, trebalo bi i da pohvališ, da ukažeš na one stvari koje su dobro odrađeni, je li tako? S druge strane imamo i opoziciju s kojom mi moramo isto, mislim moramo, ne moramo, ali opet sarađujemo jer i oni su glas naroda na neki način, jer i njima se javljaju ljudi i oni vole da nam ukažu na probleme. Znači na priče koje su od javnog interesa, ali pojedini umeju i da se zaigraju. Tako što ako im damo medijskog prostora, oni hoće još malo, pa ako ih pustiš, oni hoće još malo i onda se zaigraju i već, to sad pričamo o pojedinim slučajevima, počinju da bivaju dosadni. E onda ti predlažu na koji način da se odradi priča, da li mogu izjavu. Ono što se meni događa jeste da ugovaraju teren. To mene jako iritira. Ja sam to i objasnila. Nema ugovaranja i komunikacije sa ljudima, jer ja sam to poverenje gradila godinama. Ne možeš ti umjesto mene da pričaš s ljudima. Moraš ili da mi daš njihov broj telefona ili da me oni pozovu, a ne da sam ja tu kao tvoj zaslanik ili PR. Ja sam onda prisiljena da prekinem komunikaciju, ali umeju oni vešto da pletu mrežu oko nas. Pa koliko je teško izbeći tu mrežu kada radiš kao... Pa nije preterano teško. Mislim, sad ti hoćeš da uradiš tu priču jer vidiš da ona zaslužuje pažnju i da je to problem zaista koji se tiče tog mesta. I da jeste od javnog interesa. E tu te oni sad upecaju.
a na neki način te i potcene malo. Jer misle da si ti, pogotovo ako si žena, uvek nekako misle da si sama u svemu tome nemoćna, pa igraju na tu kartu, treba ti pomoć da bi se lakše i bolje snašla, onda ti oni to ponude. Ja sam ove godine uopšte nisam na vreme shvatila šta mi je čovek pričao zapravo, jer sam bila u svojoj privatnoj problematici, završavala sam svoje jako bitne obaveze. Ajmo da porazgovaramo neformalno o određenoj temi, kako da se radi, da bih ja tek sledećeg dana zapravo shvatila šta meni čovek priča, da bih ja dobila novčanu nadoknadu za to. I evo, verujem, Jana, ja sad ne znam kako da iskomuniciram sa tim čovekom. I prestala sam da mu odgovaram regularno na porike, na pozive, jer me vređa. Mislim, pa sama pomisao da neko ti ponudi tako nešto, zna da neko tamo misli da bi ti to i uradila, što jeste logično. Mislim, dosta. Ne, nemoj to da radi. To se dogodilo isto baš sad. Možda ima nepune dve nedelje gde je jedan od članova lokalne, manje lokalne samouprave, šumadijske, pokušao da me uhvati na tu foru. Eto, mi da radimo tu i tu priču zato što se ona tiče naroda tog mesta i sad ja ga slušam pažljivo, rekao, dobro, pa čekajte, vi ste iz te lokalne samouprave, dobro sarađujete sa predsjednikom vaše opštine, ne znam u čemu je problem, ali ne. Opet je tu sad podcenjivanje. On ne shvata da dok ja pričam sa njim da već pretražujem sve što on govori i da sam već videla da on ima jedan interes zbog čega mene zove. A vrlo dobro sam shvatila da on misli da mene opozicija plaća. To je sad priča, tu postoji u tom mestu priča o iskopavanju litijuma i bora. Pa verovatno misli, pošto sam ja bila na sednici skupštine te lokalne samouprave, da izveštavam o tome, aha, oni sad povezaju to na sledeći način. Ako su nju platili ti koji se bore za odbranu zemljišta i ne daju tu da se iskopava litijum i bor, to mogu isto ja da uradim i da imam koristi od toga. Ja sam njega nekako skratila, dolazi naredni dan gde sam morala da ga pozovem, nisam izdržala, me bombardovao porukom i rekla sam mu nemojte više da ste okrenuli moj broj telefona, ne samo moj, nego i bilo koga od opisnika i da mu nudite novac, pošto je meni nudio novac za troškove puta. Koje troškove puta ja zarađujem svoj novac. Mislim, mrsko mi je da vas slušam i da sarađujem s vama i završili smo ovde, nemate više da zovete. Šta je veći problem, cenzura ili autocenzura? Ili ne možemo da razdvajamo? Pa to je teško da se razdvoji. Autocenzura je možda još veći greh, ali to uđe čoveku u neki taj, kao da postane uslovni refleks. To ne mogu da kažem za sebe. Ja sam naučila da, pošto smo imali naravno cenzor majstore, kako da izbegavam, da mi ne krajcuju, ali eto vidiš, ja sam to već rekla, dogodi se sve lepo, izmeriš šta si napisao, kako si upakovao tu izjavu i oni ti fiknu deo nečije izjave i odmah ti poremete ravnotežu te priče. I sada kada završimo ovaj razgovor, da li ćeš osetiti nelagodu zbog svega što si ispričala? Ne, apsolutno. Puno ti hvala što si razgovarala sa mnom. Puno ti hvala što si mi ukazala poverenje da ćemo ovo napraviti onako kako misliš da je dobro, potrebno, pre svega za javnost i za profesiju. Tebi puno hvala što si prepoznala suštinu ove priče i što me nisi pitala za izjavu, nego za priču. Da skrenemo pažnju i da pomognemo svima koji su doživjeli i ovo nešto slično da progovore. Da, važno je pričati.